To nije moj kanal. Znači taj kanal sam prodao, ovo možete snimiti. Kanal Janko sam prodao. Janko kanala sam prodao. Znači sutra trebam da pokupim pare. Prodao sam ga za 190.000 eura. A ja mislim sa 190.000 eura mogu da napravim neki bolji kontent. Jebi ga, jesam da sam prodao fanove. Jesam da sam prodao ljudi fanove. Prvo to si kanal majmune, ali sam uzao 190.000 eura. Tako da ljudi, YouTube kanal je prodat. Ali sa 190.000 eura, znači uložit ću 90 u YouTube, ostalo brate, ide u nekretnine. Besprdnje ljudi, sutra, danas sam kupio kofer. Danas sam kupio kofer i rekao jebote 190.000 nije malo, znaš. Kad ono lik mi kaže sliko mi pare lik u torbici stale brate. Rekao jebote pukao sam 100 eura na kofer i pukao sam 200 eura na onaj kako se zove držač para. Uštekat ću ih u kompjuteru.